Trenutno smo ponovo u fazi predaje i čekanja. Potpuno identičan UPPR je predat sudu, bit će predat sudu i čekamo novo ročište. Znači, evo, ono što sam rekao, zbog tehničkih poteškoća nismo bili u stanju da 17. pristupimo glasanju, pa je zahtjev povučen. To je sad trebalo da... Ali sve je apsolutno kontrolisano i nema opasnosti po radnike, proizvodnju, bilo šta. Znači, imamo dogovore sa našim poveriocima. E, to je jako bitno. Prošli put su neki poverioci malo zastali, pa je to uticalo. Tako. E sad, sve to, s obzirom da ste vi sad, da tako kažem, državna firma koja je takođe zainteresovana da se izađe u pozitivu kompletno. Jeste. Pa ono što je značajno da proizvodno dolazimo do tog nivoa praktično optimalnog rada, da su mnogi kupci praktično, mnoge firme zainteresovane za nas onako po dobrim referencama i što stvara i državi neku dobru sliku i dobru nadu da možemo da nađemo dobre partnere za buduću neku privatizaciju koja nas očekuje. Upravo tako. Slagali se opet mi ili ne, to je neka budućnost.